Momci, prvo moram da vam kažem da vam se divim, ovo je trebalo izdržati večeras. Jeste gledali film Konje ubiju, zar ne? To je strašno. Gledali smo to, gladijatora ste gledali. Ovo je stvarno bilo to. Ja vam se divim. Hvala puno, ja ću prvi, ovaj ko najstariji. Ajde, bek posti. Da se zahvalim publici koja je došla, mislim, do sada u najvećem broju. Dali su nam snagu i energiju koja nam je bila stvarno potrebna, jer imali smo težak meč. Prvo ovde protiv BKK Radničkog, posle protiv Slogi iz Kraljeva i sada protiv vrlo nezgodne ekipe Zemlje. Što tiče nas, videli ste i zadnji atom snage smo dali, obradovali smo ove navijače. Imamo sad pauzu na desetak dana, da se malo refrešimo, da se odmorimo, da napunimo baterije za naredne izazove. Ne, ajde, tebe moram pitam. Sedam igrača, jedna utakmica, druga, treća, to treba izdržati, to je na ivici nehumanog. Mi igramo srcem, igramo sve zbog Marka. Istina vam bude prvi put da kažem, Marko je srce kluba i ovo radimo ne samo zbog njega, ali isključivo on je ovo je pravi. Rekordan broj gledalaca. Rekordan broj. Ljudi sreda, i to sreda veče. Ljudi su prepoznali našu tu neku borbu sa svima i zahvalili se još jednom i pozvali u narednom periodu budu uz nas. Aj mi najavi ovog čovjeka, meni je žao što se malo znamo. Gjelak. Jelak, ima srce isto kao ti. On nije čovjek, pa brat. Dobro, brat, kaži, kako ti ovde? Ovde mi je prelepo, stvarno uklopio sam se u ekipu, neki sam tu i znao, neki nisam, ali sve u svemu, prelepo mi je ovde i nadam se da ću ostati što duže mogu. Ovo je večeras bio trinut, ja bih rekao upravo toga, te ljubavi, želje, energije, vi ste čudo, ja nisam vidio to. Kao što je sam rekao, svi smo igrali srcem. I izdržali smo to do kraja, pobjedili smo i to je to. Ovi su mladi, ja bih rekao da su većina skoro da upravo mlađi od mene. Pola lige mlađi. Ja vam čestitam, ajde Dule toče. Dule, kamo tu ruku ponovo da vidim? Ponovo. Ajde, pa nemam šta puno da dodam, kao što je već Sanel, kao najstariji rekao, jedna gladijatorska borba. Slavno. Ovo nam je već treća utakmica za redom. Znate svi sami da ne pominjamo više da smo u skraćenom rosteru. Sad još više, da su nam Strahinja i Ognjen povređeni. Još više bio skraćen roster, ali izdržali smo svaka čast publici koja je došla, jako je sreda. Hteo bih da im se zahvalim. Čestitam ekipi Zemuna koja je jedna fenomenalna ekipa koja se bori do kraja u svakoj utakmici. Videli ste, vodili smo 20 razlike, ovi se nisu predali, došli su na jednu loptu. Ali mislim da smo mi ipak zaslužili pobedu.